Katarina Radivojević je retko lepa, a prirodna žena. Ona već godinama sarađuje sa frizerom Mr. X-om. Miroslav i ja se znamo 10 godina i nismo samo frizeri i glumica, nego smo i prijatelji. Tako da imamo sjajnu saradnju i ja njega slušam, sluša on mene i ja verujem njegovom talentu. A najviše voli što je on dozvoljava da bude ono što jeste. On veruje isto u to da ja želim da budem prirodna i dozvoljava mi to, a to je jako bitno. Sa druge strane, važno je da žena izgleda lepo i doterano. Pa ne znam, ja nisam neko ko voli da se sređuje, ali moram i mislim da žena uvijek treba da izgleda lepo i doterano.